Ceo život ovaj prođe i na kraju starost grozna dođe. Ovi komarci leti, baš su kvarni, uzimaju krv jer je to neki crv. Oni su prokleti komarci, nekada će i kale na zemlju da se vrati, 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 da se i ovo vreme skrati i da duša ne pati. Ceo život je san, što je lep današnji dan. Ne budi tužan sada ti, raduj se životu, ali ne samo pola tri. Sunce je na nebu, ono je jako, jako najjače, a tvoje dete, dete, neka ne plače, jer tako treba da se raduje. Život, život i ovako prolazi. Sad si živ, a sutra si mrtav. Sada si živ, a sutra si mrtav. Takva ti je to iluzija. Neki te vole, a neki te mrze. Ali šta će, što ti je život? To je život. Život je san. Što je lep. Današnji dan, današnji dan, što je lep, što je lep, današnji, brate, dan. Ne budi, ne budi karmički sam, nađi sebi neku devojku, brate. Vole filio bari, oh honey, next to match. Touch me, touch me, your body. Ovoj svijet je zao i sunce krao. A gliko mi kobase džaba nije dao, morao sam da kupim u Maxiju, brate. Život je kratak, kupit ću batak. Život je kratak, kupit ću jedan dobar batak. Živeo si, umro si. I na kraju shvatio si da si gubio samo vreme. Gubiš samo vreme. Wow. Gubiš samo vreme. Wow.